Još jedna sesija u okviru radionice Anatomija ljudske kreativnosti na kojoj je psiholog Kulturnog centra Nenad Adamov sa gostima pričao na temu kreativnost kao način prevazilaženja teškoća u svakodnevnom životu. Interesantna radionica u kojoj su prisutni mogli da učestvuju opisujući sva lična kreativna istraživanja i izražavanja do kojih najčešće stižu spontano, često i nesvesni svojih mogućnosti. Gost anatomije ljudske kreativnosti ili domaćin u vođenju kroz temu, psiholog Nenad Adamov, istakao je veoma bitan segment u fenomenu bašte vrste iskazivanja u radu i stvaranju. Sama tema kreativnosti za koju smo odabrali za večeras negde očekuje takav pristup, interaktivni pristup, jer kreativnost sama po sebi očekuje, odnosno osoba koja zagazi u područje kreativnosti, očekuje razmenu sa drugima, očekuje odgovore na ono što pruža i takođe pruža određenu poruku publici. Tako da negde interaktivni pristup je ono što se u kreativnosti podrazumeva. Kako objašnjava kreatorka anatomije ljudske kreativnosti Gordana Perunović-Fijat, svako veče je specifično jer svako od gostiju ima priliku da kreira svoje veče. Recimo, prošli put je tu bila gospođa Milena Krstin, slikarka, koja je donela svoje slike iz Mokrina, uopšte nije mrzelo i da te slike razmesti na štafelaje koje imamo i mi smo onda te slike gledali i o njima pričali. Ona je pričala o svom stvaralaštvu, a mi smo takođe pričali o svom doživljaju likovne umetnosti. Tako da su slike bile tu, mi smo mogli da ih pogledamo, dodirnemo, prenesemo na drugo mesto posle kad smo ih pakovali, tako da je to bilo jedno vrlo veselo i zanimljivo veče na kome sam ja jako zahvalna gospođi Krstin, kao i svim divnim ljudima koji su mi gostovali u ovom programu. Sad ćemo vidjeti šta će Nenad Adamov da uradi od večerašnje večeri. Mislim, ja očekujem sve najbolje, pošto Nenada dugo poznajem i sa njim sarađujem. Sledeće srede u planu je sesija u kojoj će učestvovati dr. Spomenka Kovnjevica, ekipa mladih dramskih volontera koji će izvesti pozorišni komad na temu droga u ljudskom društvu od postanka zajednice pa do danas.